Dnevni horoskop, 6. dan juna 2024. Ovan, bit će vam potrebna sposobnost da se slažete sa drugima i nađete im pristup. Ponekad vam se čini da ne radite ništa posebno da biste promijenili odnos na bolje, ali ipak shvatate da je komunikacija postala mnogo lakša. Ljudi koji donedavno nisu imali simpatija prema vama mogu postati saveznici i pomagači. Međutim, moguće je dobiti podršku od onih sa kojima ste već radili ili zajedno bili kreativni. Verovatno uspješno rješenje financijskih pitanja. Moguće je da će vam biti ponuđen novi posao ili učešće u poslovnom projektu koji obećava brzu zaradu. Posao, pregledajte svoje planove za budućnost, ali nemojte žuriti. Neki ljudi danas mogu da vam pokvare raspoloženje, neke kritičke komentare vredi poslušati, bit će od koristi i pomoći će vam da se nosite sa mnogim nevoljama i problemima. Ne očekujte previše od sebe, ova neće biti dovoljno produktivan u prvoj polovini dana. Zdravlje. Ovog dana ovnovi ne bi trebalo da donose važne odluke u vezi sa zdravljem sopstvenog tela. Biće prenagli ili će se zasnivati na netačnim podacima. Sačekaj do sutra. Ljubav. Unapred planirani sastanci sa potencijalnim partnerima će najverovatnije razočarati samca ovna. Ali spontani romantični sastanak može vas inspirisati i inspirisati da nastavite komunikaciju. Za porodične ovnove danas je važno da ostanu sigurni u njihov šarm. Bik. Vaša želja da sami obavite sav težak posao je pohvalna, ali je mnogo mudrije zatražiti pomoć. Prijatelji će vam rado priskočiti u pomoć, a zajedničke aktivnosti će koristiti vezi. Neki predstavnici znaka dobit će ponude koje neće željeti da odbiju. Dan je pogodan za upoznavanje novih ljudi. Ne pravite greške u ljudima, verujete svojoj intuiciji i radite pravu stvar. Putovanja idu dobro. Oni će vam dati mnogo prijatnih utisaka, čak i ako ne idete u daleke zemlje, već istražujete okolinu. Posao. Sada morate naporno da radite, da biste bili uspješni u budućnosti. Ne budite lenji, sve što radite, pa čak i ponovite, samo će vam koristiti u budućnosti. Mogući su i veliki financijski troškovi za hitne potrebe, budite spremni na činjenicu da ćete morati da izdvojite priličan iznos. Zdravlje. Želje da zaradite više prevazilazi vaše fizičke mogućnosti. Ne možete tako zlostavljati svoje telo. Skloni ste da pojedete uzbudljive situacije, a to može da dovede do banalne gojaznosti, što će se veoma negativno odraziti na vaše opšte stanje. Naravno, vi ste najotporniji od svih znakova zodijaka, ali čak i veliki bik može imati koristi od opuštenja ponekad. Ljubav. Danas će bik slobodnije disati jer više neće postojati potreba za prilagođavanjem nametnutim pravilima. Oni će pronaći izlaz koji im omogućava da izbace višak osjećanja, osjećaju nostalgiju za prošlošću ili maštaju o budućnosti, bolje je da o tome sanjaju zajedno ili pored voljene osobe. Blizanci. Razgovori oduzimaju dosta vremena. Ponekad zbog njih rizikujete da nešto važno ne obavite, pa razmislite da li su vam potrebni dugi razgovori. Ne raspravljajte se dugo sa onima koji se ne slažu sa vama. Neće proći mnogo vremena pre nego što svi shvate da ste bili u pravu. Ne škodi biti oprezan kada se bavite financijskim pitanjima. Bolje je ne ulaziti u sumnjive poslove ili trošiti novac na nešto bez čega možete. Pre nego što napravite bilo kakvu veću kupovinu, konsultujte se sa onima kojima verujete. Vaši voljeni će pokušati da vas spreče da se ne ponašate prenagljeno. Posao. Neprijatna situacija oko poslovne odluke. Možete u jednom trenutku uvidjeti da stvari ne izgledaju onako kako ste se dogovorili sa svojim saradnicima. Možete upasti u neprijatnu situaciju naročito zbog jedne osobe koja nije sigurna u svoje sposobnosti. Ovaj put zaobiđite sve što vas koči u daljem razvoju. Zdravlje. Težak dan, posebno prvo poluvreme. U ovom trenutku blizanci se mogu podsjetiti na stare bolesti. Čuvajte se žurbe, posebno sa oštrim predmetima, verovatne su ne samo posekotine, već i ozbiljne povrede. Nije najbolji dan za početak dijete ili vežbanja u teretani, danas rizikujete da precenite svoju snagu. Ljubav. Ovaj dan blizancima daje dodatne šanse u ličnom životu.
Bez obzira na format sastanaka, oni imaju priliku da stabilizuju odnose sa voljenom osobom ili unesu više harmonije u njih. Uz romantične težnje, u tome će važnu ulogu igrati zajednički pogled na svet. Rak. Ponekad nije lako ostati miran. Dan donosi mnoga iznenađenja, ponekad morate da menjate planove u hodu, to vas tera da brinete. Pored toga, ujutro možete podleći bilo kojoj provokaciji, zbog toga su odnosi sa drugima ponekad napeti. Ali malo je verovatno da će se pojaviti ozbiljni problemi. Prirodni zdrav razum pomoći će rakovima da izbegnu greške. Druga polovina dana je povoljno vreme za kreativnost. Imate neobične ideje, inspirišu i stare prijatelje i nove poznanike. Sigurno će biti ljudi spremnih da pomognu u realizaciji plana. Posao, imate šansu da potpišete važan ugovor ovaj put, pa bi bilo dobro da razmislite o još nekoliko saradnika koji bi svakako bili od pomoći ovaj put. Jedan lav bi vam u poslu bio velika podrška, jer je to neko ko je dovoljno dugo u poslu kojim počinjete da se bavite. Zdravlje. Težak i nepredvidiv dan, posebno prvo poluvreme. U ovom trenutku, rakovi mogu osjetiti glavobolju i malaksalost. Čuvajte se mentalnog preopterećenja, malo je verovatno da će vam doneti zadovoljstvo. Svež vazduh i umerena fizička aktivnost, posebno u kasnim popodnevnim satima, pomoći će vam da povratite snagu. Ljubav. Danas su ljubitelji raka prinuđeni da se ponašaju ne kako žele, već kako situacija zahteve. Kao rezultat priklanjanja okolnostima, njihovi ideali mogu biti pogoženi ili važne želje ostavljene izvan broda. Dan je dobar za razgovor o svim otvorenim temama. Ne pričajte o delikatnim i tajnim stvarima. Lav. Dan će biti prilično naporan. To može čak doneti neke poteškoće, ali nećete morati sami da se nosite sa njima. U blizini će biti ljudi na koje se možete osloniti, a zahvaljujući njihovoj podršci brzo ćete rešiti probleme koji se pojave. Vjerovatni su mali novčani prihodi iz neočekivanih izvora, uspješne transakcije i kupovine. Dobro je dovesti stvari u red i osloboditi se nepotrebnih stvari. Ovo će pomoći mnogim lavovima da se podese na pozitivno raspoloženje, a nekima će im dati i nove ideje. Veče obećava neočekivane posete, prijatne sastanke sa starim poznanicima. Posao. Danas će čak i najbeznačajnije manipulacije materijalnim vrednostima zahtevati maksimalnu pažnju od vas. Kada obavljate finansijske transakcije, ne zaboravite da još jednom proverite da li su vaše radnje u skladu sa odgovarajućim slovom zakona. Čuvajte se da ne budete uvučeni u sumnjive transakcije. Zdravlje. Danas će lavovi stalno praviti greške i greške, dok rade. Vaše zdravlje se zbog toga neće pogoršati, ali će vas nervna napetost sigurno dugo uznemiriti. Pokušajte da ograničite kontakte, ostanite nasamo sa sobom bar neko vreme da se smirite i nađete harmoniju. Posjeta za vas novom mestu, koje ste već dugo trebalo da posjetite, a niste imali ni snage ni vremena, može pomoći u obnavljanju poremećene ravnoteže. Ljubav. Ako je vaša veza dospela u ćorsokak, zvezdana pozadina dana može izazvati pokušaj da raskinete vašu zajednicu. Stavite svoju konačnu odluku na pauzu. Možda će uskoro biti načina da se pronađe zajednički jezik. Samci lavovi, obratite pažnju na svoju fizičku formu. Devica. Slagati se sa drugima danas može biti teže nego obično, čak i oni koji su vam najbliži neće vas uvek ispravno razumeti. Malo je verovatno da ćete uspjeti da izbjegnete žestoke rasprave, ali imate moć da ih vodite konstruktivno, a da ne postanete lični. Ako se budete ponašali korektno, brzo ćete pronaći rešenje koje će se svideti svima. Dan je pogodan za aktivnosti koje zahtevaju kreativnost, domišljatost i maštu. Ali rešavanje rutinskih problema neće uvek biti lako. Device koje se bave novcem, sopstvenim ili tuđim, treba da budu posebno oprezne. Posao. Razmotrite detalje i pažljivo planirajte. Zdravlje. Danas zvezde ne preporučuju da previše ozbiljno razmišljate o promjeni toka lečenja. Nastavite sa dobrim radom, bar za sada. I možete početi da pravite ozbiljna prilagođavanja već sljedeće nedelje. Ljubav.
Danas zaljubljene device imaju tendenciju da pribegnu poznatom algoritmu akcija u bilo kojoj situaciji koju ne razumeju, ponekad čineći to intuitivno i po navici. Zvezde sugerišu da će vreme pokazati ispravnost takve taktike, ali za sada obećava samo delimično uveravanje. Ima mnogo toga za razmišljanje. Vaga. Dan može početi neočekivanim događajima. Pokušajte da ostanete mirni i prilagodite se okolnostima. Posao. Ne očekujte da će vas oni oko vas upoznati, danas će verovatno biti iznenađenje koje definitivno ne očekujete. Zvezde vam obećavaju vesti, pokušajte da promenite planove ako mislite da je uspeh blizu. Neke reči vam mogu dati zanimljive ideje, pa pokušajte da iskoristite priliku. Zdravlje. Sutrašnji dan Vaga treba da provede u mirnoj atmosferi i pokušaju da se opusti. Ovog dana imat ćete koristi od raznih masaža, tehnika čišćenja i obogaćenih pića. Preporučljivo je ograničiti vežbanje i sport, jer možete dobiti uganuće ili povredu. Budite oprezni tokom vožnje i obratite više pažnje nego obično. Obuzdati svoje emocije sutra neće biti lak zadatak, sačuvajte živce. Ljubav. Neke Vage će biti pune sumnje u svoju voljenu osobu. Možda ćete biti skloni da sumnjate u buduće izglede vašeg sindikata. Usamljene Vage ne bi trebalo da daju previše informacija o sebi kako bi izbjegle moguće nesporazume. Škorpija. Uspešan dan, iako naporan. Ne znate šta prvo da se pozabavite. Posavetujte se sa starim prijateljima, njihovi savjeti će vam biti od velike pomoći. Bolje je ne pokušavati da rešite nekoliko pitanja odjednom. Svoje ciljeve ćete postići mnogo brže ako dosledno postupate. Važno je izbjegavati žurbe kada su u pitanju porodične financije ili složena imovina. Ovdje vam neće uvek prva pasti na pamet najbolja rešenja, bit će vam potrebno neko vreme da sve shvatite. Komunikacija sa voljenima će biti prijatna, brzo ćete se dogovoriti oko zajedničkih stvari. Posao. Niste neko ko će skrštenih ruku sedeti ovaj put. Imate dovoljno posla da bi mogli da se zapitate da li vam treba dobar asistent u celoj priči. Jedan blizanac bi mogao da vam dobro dođe u pregovorima sa klijentima, a naročito na polju inostranstva. Zdravlje. Za Škorpije je ovaj dan težak i opasan po zdravlje, posebno po zglobove. Preduzmite sve neophodne mere kako biste sprečili njihovo prekomerno opterećenje, posebno obuzdajte intenzivno hodanje i vežbanje. Danas bi trebalo da dobijete informacije o tome kako da poboljšate svoje zdravlje i sprečite rizik od razvoja hroničnih bolesti, ali je važno da ih koristite mudro. Ljubav. Danas između Škorpiona i njihovih partnera postoji reciprocitet na kome se može samo pozavideti. Sastanci ovog dana su teški i simbolični, mogu ih isprovocirati neko od partnera ili dogovoriti sama sudbina. Razdvojeni ili nekada razdvojeni ljubavnici mogu se ponovo ujediniti. Strelac. Danas će biti odlično vreme za učenje i sticanje novih znanja. Razvijajte se i rastu. Posao. Danas bi trebalo da posvetite svoje vreme putovanju po radnim mestima ili raznim agencijama za zapošljavanje. Avaj, nećete imati drugog vremena za tako korisnu aktivnost, tako da ne biste trebali ovu rutinu stavljati na pozadinu. Zdravlje. Danas ćete možda imati koristi od preduzimanja koraka koji će vam pomoći da ojačate vaš imuni sistem. Sada, bez toliko brige o svom zdravlju, možete dobiti neku vrstu prehlade. Ljubav. Danas, strelci mogu da veruju u svoju potpunu sreću i na osnovu toga počnu da prave greške koje će im se vratiti bumerangom. U prvoj polovini dana treba da bolje upravljaju svojim strastima, a u drugoj da mudrije upravljaju budžetom i drugim resursima važnim za razvoj romana. Jarac. Dan je pogodan za preuzimanje novih stvari, brzo sve shvatite, razumete, kako da postignete željeni rezultat, šta da radite, da biste postigli uspeh, gotovo bez napora. Možda ćete imati sreće čak i tamo gde to uopšte niste očekivali. Lako je naći zajednički jezik sa drugima. Ovo se odnosi i na stare i na nove poznanike, oni vas savršeno razumeju i brzo priznaju da ste u pravu ako dođe do nesuglasica. Moguće su prijatna iznenađenja, uključujući romantična, kao i nezaboravni i inspirativni susreti. Posao.
pokušajte danas da ne odlažete rešavanje globalnih pitanja i neformalnu komunikaciju do boljih vremena. Bavite se kreativnim aktivnostima, ne skrivajte svoje talente. Moguće je da će Jarčev uspjesi iznervirati njegove kolege, pa ih nemojte tražiti za pomoć. U popodnevnim satima ćete dobiti poruku o svojoj budućnosti, postupajte sa oprezom. Ovog dana sve će biti sporno, vodite računa o svom izveštavanju, planirajte svoje financije. Zdravlje. Danas Jarčevi mogu imati problema zbog pretjerane nervoze i razdražljivosti. Ne dozvolite da vam oduzmu vitalnost. Ljubav. Danas je za Jarce važno da svojoj voljenoj osobi pruže emotivni odgovor, a da ga ni na koji način ne uvrede. Oni su u stanju da nesvesno povređuju osjećanja drugih ljudi, ali ponekad mogu da se upuste u emocionalnu borbu namjerno. Mnogim Jarčevima će se zgroziti svaki nagoveštaj i laži u vezi, čak i onom koji im je veoma prijatan. Vodolija. Povoljan dan za komunikaciju. Odlično je za upoznavanje ljudi na koje biste želeli da ostavite dobar utisak. Mnogima ćete se dopasti, a vaše ideje će zainteresovati one od kojih mnogo zavisi. Pojavljuju se novi hobiji i interesovanja, naučite mnogo od onih oko vas. Veče je pogodno za romantičan sastanak. Naći ćete način da ugodite svom voljenom, on će pokušati da odgovori na isti način. Verovatno su neki neočekivani pokloni, prijatna iznenađenja, znaci pažnje. Moguće je da će vas osoba sa kojom nekada veza nije uspjela podsjetiti na sebe. Ovog puta će sve biti drugačije. Posao. Ako ste htjeli da kupite nešto, uradite to posle ručka, u to vrijeme ćete biti prilično pažljivi i pažljivi. Zvezde savjetuju Vodoliju da bude pažljiv u prodavnicama i vodi računa o onome što ste dugo željeli da kupite, čak i ako to nije najkorisnija kupovina. Uspješne kupovine kućnih ljubimaca, ptica, lepih cipela i parfema bit će uspješne. Zdravlje. U današnje vreme, čuvajte se respiratornih infekcija, jer sada postoji veliki rizik da dobijete nešto neprijatno. Bolje je ograničiti kontakt sa bolesnim ljudima, a u međuvremenu svim sredstvima aktivno jačati svoj imunitet. Ljubav. Možda će za Vodoliju ovaj dan postati vreme povećane upečatljivosti i dodirljivosti. To teško može doprineti povećanju harmonije u odnosima sa vašom strašću. Privlačan poslovni partner okupira misli usamljene Vodolije. Ribe. Odličan dan za komunikaciju, uključujući ljude koji obično ne slušaju nikoga i ne zanimaju tuđa mišljenja. Danas ćete moći da zainteresujete svakoga za svoje ideje i sve ubedite da ste u pravu. Oni koji su vas ranije podcenjivali shvatit će koliko su pogrešili, zainteresovat će se i poželit će da se druže. Neke poteškoće mogu nastati u stvarima koje zahtevaju koncentraciju, tačnost i pažnju na male detalje. Postoji rizik da nešto propustite. Danas će mnoge ribe naći korisne liste obaveza i neophodnih kupovina, zahvaljujući njima, predstavnici znaka neće ništa zaboraviti ili zbuniti. Posao. Završite stvari koje ste započeli što pre, danas ćete naučiti mnogo novih stvari koje će vam biti korisne i važne. Ne žurite sa stvarima, već se ponašajte u skladu sa okolnostima, danas su mogući neočekivani obrti i potpuno nove perspektive. U prvoj polovini dana verovatno će biti zanimljiv događaj koji ste toliko dugo čekali. Zdravlje. Prepustite se opuštajućim vodenim tretmanima. Vaš energetski potencijal danas može biti manji nego što ste mislili. Tačno pratite preporuke lekara i ako je moguće, podvrgnite se dodatnim pregledima. Izbjegavajte svađe i jak stres. Oni mogu potkopati vaše blagostanje. Ljubav. Danas bi zaljubljene ribe trebalo više da paze da ne budu uvučene u neprikladnu igru. U zavisnosti od okolnosti, to može smatrati zamornim ili ponižavajućim. U harmoničnom odnosu, slabijem je potrebna pomoć, jači partner je jednostavno obavezan da pruži rame.